Ako je to sve za igrače, ja bi na to... Ti je bilo pukla ruka. Može. Šta ti je? Ti znam pukla ruka. Ajde. Kako? Pukla mi vena, neki mi je kuras pukla. Momci, čestitke, pitanje za obojicu. Obojica ste mladi od njih ruskih dana, može li se to ponoviti do godine u Kataru? Ti vidiš u budućnosti. Ajde, priča. Pa ne vidim, da. Pa daj ti. Da, ja ću, može. Pa sigurno da... Evo, ne znam s čim bi krenuo, s čim bi počeo. Znam ih tribuna, bila velika, lijepna. Pa ja iskreno znam od kuću krenuti. Da današnja utakmica je, pa mogu reći, za budućnost. U stvari, ja nemam pojma šta priča. Šta sam ja? Dragi moj. Što je tad mač u budućem bude očen, to jest je vapše ne znam. Pa da li ovo, jel moguće da je ovo, ko je ovo, što sam ja ovdje dolazio, a ja došao. Hej, čudo, san, san, a? San, san. Ako ćemo... Je, stvarno. Pagodu, i vod... Penalno, Brazilovo, 5-0, za nas garantiram, koju opalu vrijeme? Da se igramo! Da se igramo! Dajte Brazil, da se igramo! Ko će sad razbijat glavu? Ja moram u teretanu, a vi... Me, Italija! Lijeva, bam! Ajme, jel vidiš ti to? Ajme, tako je lijeva u suprotno rašlje. Ajme! Zovi! Samo zovi! Svi će! A, da. Da. A, sjećam se, da. Platit ću kaznu. Mali smo, ali smo jebeni. Neću sad drugu kaznu plaćat, naravno. Ali... Pagodu, i vod uslovija pagodu. Što kažete na komentare da ste preniski za nogometaša? Nabrojate svjetske prvake od 2018. pa unazad. Sada sam premlad za ovo. 2010. Reću Argentina. Ni blizu. Jesu oni uopće bili se... Na isti način poredate domaćine svjetske. Okej, okay, uključujemo ovu godinu ili? Ne znam. Pa to šta, podbiš. Mala pomoć, samo... Koliko si godina imao? 2006. 4. Koju godinu Argentina su? 86. Argentina. A, da. A, sjećam se, da. Fale mi, dođe mi da jedem ćevape i... Trošim donjet. Šta da pametno kažem? Možeš li poredati najbolje strijelce od onog s najviše golova? Može, samo sekundu. Prije Srna. Veliki pozdrav za moj bakit. Tako je. Fale mi, dođe mi da jedem ćevape i sarmu i... Trosim i donjet. Kaka je Dinam je prijatelj Šime? Šime! Šime! Daj mi pivo, Bog te, ne mogu više. O tu ide mi, ali mi fali ono malo ljubavi. Sljedeći zadatak su zlatne lopte, u smislu svjetskih prvenstava, znači najbolji igrači svjetskih prvenstava. Okej, okay, može. Ajme, to će Lovren znat 100%. Joj! Ali mi fali korak tvoj, da u stopu prati moj. Dajte mi boju dresova. Znam da je Španjolac neki. Nije Španjolac? Nije Španjolac. Čemu, aj idem pogađat, a neću pogađat. Šta je? On je zabio one golove sve iz slobodnjaka. Gdje si ti, da je slađe zaspati. I... Prodati najbolje strijelce od onog s najviše golova, pa opet dokle možeš. Fast, ide me. Ko će sad razbijat glavu? Ja moram u teretanu, a vi... Čekaj, samo malo, trebam to, nemoj me požurivat. Pa ne mogu, imamo vremena, večera je tek kasnije. Koliko je sat, moram ići, pa mi čini. A da, rekao sam najbitnije. A da, čekaj, okej. Okay. Pa, ja stvarno sam premlad za ovo. Reću Argentina. Au, ni blizu. Ni blizu? Jesu oni uopće bili se... Ne, nekad jesu, ali ne bome. 2010. Ne. Koje, Uruguay? Španjolska. Španjolska? 2010. A, Aslija. Ajme! Mala pomoć, samo gore. Koliko si godina imao? 2006. 4 godine. Evo, 2002. Uuu, tad sam se rodio. 54.
Italija. A moramo, pa, a kada već sam full... Kaj? 94. Amerika. Aj, ovo je prevara. Pa idi van! Prevara! Van! Oto to mi kak futbolisti, kak mi igrajem, kak da mi vsi vmijeste. Ja hoću tože. Bila očin težilo. Učitelj... Iz Bodni stajno ponavlja Guardiol je igrač koji na kojem ćemo gradi reprezentaciju. Kad sam u izboru za napadača Hrvatske bio možda 78. Mog lica imao sam malu nezgodu u teretanu. U teretani nije ništa strašno. Laže. Pa znate šta, malo smo emocije prebacili. Ok, idemo. Moglo je biti da smo htjeli, nego nam je bilo. Znaš, trener Argentine je došao, nemojte, molim vas, sa 5-0. Da sviraj sudac kraj, ako ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbi